I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj prvi video na našem YouTube kanalu. Ljudi, kao što ste ljudi, danas ćemo igrati Igramo Socer 2018. Tako da, vidimo se kad uđemo u nju. I ljudi moji, evo nas, ušli smo, tako da, idemo ljudi moji. Neću mijenjati dresove. Idemo odmah da odigramo jednu utakmicu. Da, ljudi, što se kažu, odiremo, tako da, o, vidim, boli. Naša je prva lopta. A ništa, lagani. Joj, prečki! Samo vidjel to ljudi. Samo vidjel. Ljudi, ne, ovi su slabi skruvi. I ja sam prijatelj. Samo ostavila to. Ljudi moji, znači klipće, ovo je prvi video na našem YouTube kanalu. Evo dobro, a svi drugi klipovi su na kanalu Derek's YouTube Taekwondo. I na ovaj će na lakšim. Nije si ušao, nije ušao u kornu. Malo me grlo se zove. Biće još klipova. Ako želite da igram neke druge igrice, napišite u komentar i skinuću ih. Sve je lahko. Ma možda baga jest. Ne znam ljudi šta je, izvinjava se malo zbog baganja, imam previše aplikacije. Ali ne vezi, instalirat ću svaku aplikaciju samo za vas. Koji želite igru što da igram, a i snimat ću biti nekih kratkih vlogova. Možda ću biti drugih. Planja. Odnio me ovaj odvel. Stvarno baga, ne znam šta je. Prvo polovrijeme završilo, idemo na drugo polovrijeme, sljedeći 3 minute i 29 sekundi, što nije puno. Vrimi. O, upadno. Znači ljudi, malo me grlo boli, ali ne znači. Ne, neće mi uvijeti. Kako je noge? Uzak vam u ruke, sad će da izbije 100%, neće da će ono. Da sam rekao, komentar. Kakav gol, ja mislim desne rašlje, desne rašlje gol. Samo sud, gledajte ovo ljudi.
Gledajte. Ovo jesu rešli. Druga, vidite, još jednog ugla. Ovo jesu rešli. Jesu rešli. Gledajte. Ovo, dobar goju, sviđa mi se. Gledam na vodim u 70 minuta i 7 sekunde. Što mi je pojavljeno? Ako želite ljudi sa bratom ću snijati game igre. I ko za 3 puta za redom izgubi, on taj jedine šta ili dobiti neku kaznu joj od lagu ili kanta vodina vugla, tako da ne znam, vi pišite komentar. Dobro sam sklizio. Pokosio sam ga za desetke ljudi da mi hoće da crveni možda volio, šajim se. Sada je još 3 minute preostalo, znači nije niko mi je baterije, 86%, kažete ljudi, ja rano snijem 10 sati ujutro. Joj, ovi multikultivatori, što mi idu na živce, evo, oj. Sad nisam sebi spasio život. Nisam. Čet, ne u korner. A da, jaj. Ne veze, nadam se da neće biti gola. Neće. Jedan, jedan, znači ljudi ne znam hoće li biti prožijeti, ali naravno da hoće. Tako da idemo se sad potruditi. Što jače i što više. Full time. Ima to, ima, a nema produžetak. Ne. Ljudi moji, to je bilo to što se tiče ovog videa. Ako se uživa, ste veliki like, share, subscribe na kanal. Mi se vidimo, čao.